Hteo bih da izrazim zadovoljstvo što smo ostvarili još jednu veoma bitnu pobedu za nas pred kup. I još jedna stvar koja je jako bitna posle nedelje koja je bila jako teška za nas, jer smo se pripremamo se, to jest i dalje za kup. I verujte da samo mi znamo kako nam je, tako da bih čestitao svojim igračima na zalaganju, na borbenosti i što su pokazali karakter da u teškim trenucima koje smo evidentno imali u ovoj utakmici, izašli smo kao pobednici. Prvi set smo krenuli nekako mlako, da kažem. Pokušali smo posle da se vratimo, nismo uspeli. Drugi set bio je veoma neizvestan i ostaće nam žal za tim drugi set, što nismo dobili, jer ne znam kakav bi dalje tok utakmice bio da smo mi uzeli taj drugi set. Treći set je protekao u inicijativi Vojvodine, mi smo pokušavali da se vratimo na sve moguće načine, napadali smo, rizikovali smo, ali oni su uspeli da zadrže tu prednost koju su napravili u početku.